Dobro jutro, prijatelji. Evo ja, 6. Ustala sam u 5, ali sam do 6 ležala, tako bez veze. Ja, dobrodošli u Vlogmas broj 8. Sredila sam juče, natopila da odstoji, da se može lakše oprat. Kafićonka. Ja imam na balkon, ljudi. Evo, prijatelji, spremam Vanesi doručak za školu, jabukica, tost, i ona voli ove kobasice, tanke, to su baš ovako napravljene za decu, pošto tanje su pa sve pojedu. Ja ću njih sad ovako preseć i unutra stavit, i eto. I evo ga kako izgleda. I sad još vodu sipamo. I mogu da me budim za 5 minuta. Ljudi, pošaljem dete u školu, a da nismo spakovali domaći zadatak, engleski, peronicu, ništa nismo spakovali, tako da će verovatno da dobije opomenu koju neću potpisati. A ovo je moj muž. Biro, radi od kuće. Težak posao, težak posao. Tako da, eto, jedva čekam da Vanessa dođe da vidim šta će da bude. Ja u jedan sat idem, ljudi, da vozim auto, idem da se sredim. A, kako je super kad je papi kod kuće. Opromije sudove, poslaće Vanessu u školu. A ja evo imam 15 minuta. Taman. Imam jedan sat vožnje samo danas. Kišica ispada, sneg polako odlazi. Malo je počeo danas da pada i onda je prestao, onda kiša počela. A dobro. Ne znam, sam vam juče rekla. Kad sam kupovala kartu u autobusu, ovaj vozač kaže od 10. decembra karta poskupljuje, autobuska i za voz. 10 ili 20 rapa mi je rekao da sve poskupljuje. Rekao odlično. Novu godinu sa novim cenama. Ništa lepše, jel da, ljudi? Evo ga, stigla sam. Onaj tamo beli, jel vidite, ljudi? E, taj vozim. Taman ispušim jednu i imam još fore. Čudim se da sam došla na vreme, inače kasnim uvek. Evo, prijatelji, vožnja gotova, bilo je odlično. Ja sam zadovoljna, učitelj je zadovoljan. I evo, svratila sam samo u Denver da kupim hleb i evo idem kući, pije mi se kafica. Sad sledeći put imam 2 časa i opet 2 časa. I onda imamo godišnje, i on i ja. Tako da ćemo i za januar da napravimo još 3 sata, pa ćemo onda da vidimo šta i kako. Tako, eto, da baš sam zadovoljna i happy. I ovaj jedan sat mi tako brzo prođe, užasno. Kaže, zato što si, što ti je bilo zabavno, što si uživala. Kaže, zato ti je, zato ti sat brzo prođe. Tako, eto, da, mnogo je bolje nego prošli put. Zadovoljna sam. Ej, Miki, ajde pokaži mami šta si pravila. Oh, kako je lepo. Svaka čast, ljubavi. I sama si to napravila? Svaka čast. I nisam YouTube gledala. Nisi na YouTube gledala? Reci Samo ti, YouTube. Reci ti nama šta je učitelj rekao kad je video da si zaboravila peronicu i engleš. Ja nisam kazala. Ja nisam kazala da ja sam peronicu zaboravila, jel? Peronicu zaboravila, ali ja sam drugi učitelj kazala da ja sam engleš se bore bila, onda je on u
moj učitelj kazao, ja sam morala onda matematik si radila umjesto English, jel? Pa nije bilo strašno. Ne. Mi smo radili sudoku. Sudoku ste radili? Da. Odlično. Ajde, Miki, polako se sređuj i na karate, ha? Karatisti. Evo, papi stiže. Idemo da ih odbacimo, ljudi, časom. Evo, vratili smo se. Papi ide oko 6 sati po decu, a ja ću, ljudi, imam, ostalo mi je nešto čvaraka i sad ću da pravim pogačice sa čvarcima. Evo me, ljudi. Pogačice sa čvarcima pravim, svitko se, sve od oka. Znači, ništa ne moram da merim, ja to sve od oka. Tri put preklapam, čvarci i bogovskije. Idem da zamesim testo, šta ide, brašno, kvasac, soli, malo šećera, malo ulja, zamesim, stavim na radijator da naraste i onda sledi posao. Evo ga, prijatelji, zamesila sam testo, znači sve od oka. Sad ću da ga pokrijem sa krpom i stavljam na radijator. Lepo čekam da omekša, da malo naraste i onda ćemo da radimo dalje. Nemam, prijatelji, nešto puno čvaraka. Koliko imam, iskoristit ću. Koliko imam i nemam onaj mlin, nego unutri bulet ću da sameljem. I on dobro samelje. Odličan je, odličan je. Sad ću ja da namestim kameru. Pa da se mi bolje vidimo, ljudi. Čekajte. Evo ga. Malo se ja bojim ovoga. Nije da se ne bojim, ljudi. Ne treba puno. Bojim se ja ove mašine. Zamislite da mi eksplodira u ruci. Čekajte. Jel se vidimo? Nije mi, ljudi, nešto, Bog zna koliko puno izašlo, ali nema ni veze. Gledajte. Ali zato je testo naraslo. Sada idemo. Nema veze što mi ne vidite glavu. Nije ni bitno, ljudi. Nije ni bitno. Mislite da nemam ni dasku, ni oplagiju. Imam, mala, imam. Sad ćemo mi to da... Jao, što je lijepo. Pogledajte ovo. Prelepo, prelepo. Ju! Boga mi da je naraslo testo. Sad ćemo da ga razvučemo malo. Evo, brašno neko, bezvezno. Patrik otišao po decu. Rekao, otiđi ti po njih da ja mogu ovo časom završiti. Evo ga. Sad ću raspodeliti čvarke koliko ih imam. Šta da radim? Malo vamo, malo tamo i da vidiš. Biće to sve dobro. Pa već tako čvarci, to smo kupili pre dve nedelje. I tako čvarci stoje bez veze, više niko neće da jede. Rekao, aj greota da se pokvari. Budem ja sad napravila ovo. A svi vole. Čvarak neće da pojedu, to je Patrik. Ali ovako pogačice sa čvarcima to hoće. To hoće, to voli. Biće to dosta čvaraka. Ko Bog. A ovaj Nutribullet, ljudi, stvarno je dobar, ali ja se bojim. Ja sam čula da je nekom čoveku u ruci eksplodirao. I od onda se ja bojim.
ćemo ruke malo oprat. Krpa. I sada ćemo da preklopimo. Ovako. Ovako. I ovako. Evo ga. I tako ću da ga ostavim. Barem jedno 15 minuta. I još dva puta ovako uradim. Eto ga. Neka odstoji, neka se odmori 15 minuta. I onda još jednom. Preklopim, ostavim i još jednom. E tako. Evo ga. Ko bog. Evo prijatelji, pogledajte. Sad ćemo da samo malo brašna stavimo. Patrik, nemoj mi drmati kameru. I sad ćemo da ga razvučemo još jednom i onda ćemo opet da ostavimo da odmori. Javi se. Ćao. Hoćeš ti pomoć mami? Ajde, ajde, samo ti to. Nemoj stiskat jako. Ne tako. E, a rukave moraš. Moraš svuda jednako da bude, ne sme da bude ovdje tanko, a ovdje debelo, znaš. Ovdje pređi. Čekaj sad, stani. Stani. Čekaj, malo ovako. Pazi samo malo. E, nemoj da si bosa, Miki. Čekaj. Stani, ovako, da se to... Još malo, e tako. E, sad opet pauza. Sad pauza, srećo. Čekaj samo malo ovdje. Opa. Side eye. Tako. I onda kad budem drugi... Ne vidiš se. I kad budemo drugi put raširili test, onda možeš mi pomoći. Je li okej? Evo ga. Neka odmara drugi put, prijatelji. Kako bre, laku noć. A moraš da sukat rukave. Tako. Čekaj da mama stavi malo brašna još ispod, da se ne bi zalepilo. Znači sve podjednako, onako lijepo, znaš? Dobro? Evo ga. Čekaj, malo ćemo od gore još, da se ne zalepi. Lijepo samo, ajde. Ajde, nemoj se igrati sa hranom, nego lijepo. Polako, tako razvlači. Mamina domaćica. E sad dođi, sad ovako ga okreni. Ovo ovdje. Ne tako si ovaj tanko. Ovdje. Čekaj da mama samo popravi ovo što si malo poklala. Stani. Stani. Ovdje si tanko napravila. Sada ćemo da to popravimo koliko možemo. Nemoj braš, ne treba više brašnje. I ovo je zadnji put što se testo odmara. Evo kac. Ajde ispod mi stavi brašna još. Ovako, Miki, uzmeš. Ovako i ovako pospeš. Dobre. Evo ga. Ovo je zadnji put. Ne, zadnji put da se odmara. I onda ćemo lijepo da pravimo. Onda ćemo da pravimo bogatice. Beži s tom kosom. Evo dok se prijatelji odmara testo. Jao, kako sam kriva. Dok se odmara testo, pripremila sam plek i jedno jaje. Takoc. Malo je bez veze što me ne možete normalno vidjeti, ali nema veze, nije ni bitno. Gledajte me svaki dan. I ovo da pripremimo, da se premažu ovi
ove pogačice. Evo ga. Tu nam je četkica. I sad nek testo još odmara 15-20 minuta i onda ćemo da oblikujemo pogačice. I evo nas prijatelji, treći put. Pogledajte ovo. Šta kažete? Sad ćemo da stavimo, jao kako je lijepo mekano testo. Sad ćemo da stavimo da mi se ne zalepi. Evo ga. Mislim da treba jedan prst da bude ovaj testo debelo. Možda sam trebala još malo ostaviti da odmori. Napravimo mjesta. Nešto mi se ne dopada ovo brašno. Stvarno neke mrvice nađem što ne trebaju biti ovdje. Će ovo biti dovoljno. Evo ga. Prašno. E, sad. Ne znam li koju čašu dovoljno. Ovo su nešto mi veliko. Čekajte da nađem ljudi čašu neku. O, ne volim to sad. Će biti veliko ovo. Ma neće. U brašna malo. Biće ovo bugovski ljudi. Boga mi ne znam koliko će biti. Sad ćemo tepsiju da složimo. Valjda će uspjeti, prijatelji. Nadam se. Nadam se. Biće dve tepsije. Malo sam razmaka ostavila ako narastu da... Sad ćemo sa vetom da premažemo. Sad čekajte. Čekajte, prijatelji. Neko stavi ovaj... Susam, neko kim, a ja ću soli da stavim. Ja ću od gore soli da malo stavim. Mi više volimo kad je so gore. Evo kac. To, nadam se ljudi da vidite. Sad ću ja vama to pokazati kako izgleda.
čekajte. Oh, leđa me zabole. Čekajte. Evo kac. Evo ga. Se vidi. Sad od ovoga što mi je ostalo, sad ću ja to da još jednom zamesim. Zamesim lepo i onda ovaj ostatak napravim. Pa bit će dve tepsije. Kako tako je. Prijatelji, i sada stavljamo u rernu. Čekamo opet. Evo prijatelji, prva tura je gotova. Pogledajte ovo. Odlično su ispale, odlično. Sada stavljam ove. Evo društvo, još jedna tepsija. Eto, 10 minuta gotovo sve. Joj, kako su lepe. Evo prijatelji, druga tura je gotova. Za danas je to toliko od mene. Crkla sam. Patrik, sag vi viel hast du gegessen? Pet. Pet komada je. Koliko si pojela? Treći jedeš. A ja sam dva pojela. E, tako da, prijatelji, idem ovo da izvadim, da sredim kuhinju i da sredim napokon sebe. Tako da, ne zamerite na izgledu, tako je kako je, drugačije ne ide. Vidimo se, čujemo se sutra. Ćao! Ćao!